U ovoj sezoni toplotne talase imali smo u najgore mogućem periodu. Krajem maja, tokom čitavog juna, kada smo radili presadnju prolećno-letnje zone i svih naših rasadnika, toplotni talas se zapravo sve vreme provlačio tokom sezone do sadašnjeg trenutka, odnosno u avgustu, kada će trajati i narednih 25 dana. Kada sejete i sadite na toplotnom talasu, biljke vam teško uspevaju. Zapravo seme može da izgori, a sadnice vam propadaju već za par sati na ovako jakom suncu. Zato je važno da sada govorimo o tome kako uspešno da sejete i sadite bez obzira na toplotni talas. Zapravo kako da vam biljke opstanu bez obzira na visoke temperature. U ovom programu imamo neke rokove i to je jako važno. Ako ne stignete te rokove, vi nećete imati uspešnu berbu tokom čitave sezone. Zapravo, sada je ključna presadnja majskog rasadnika i julskog rasadnika, radimo direktnu setvu. I ako se to ne obavi u određenom roku, vi zapravo nemate šansu da imate uspešnu berbu do kraja sezone. Zato je važno da pogledate ovu epizodu, jer toplotni talas, ovaj sad poslednji u avgustu, će trajati do kraja avgusta, a to znači da ćemo neke rokove ozbiljno propustiti. Postavka jesenje zone je počela od 15. jula. Tada su jako visoke temperature i kao što sam rekla, sada nam je krenuo jedan novi toplotni talas koji će trajati jako dugo do kraja avgusta. Jesenja zona se mora postaviti na vreme, bez obzira koliko se svima vama čini da sada ne možete da razmišljate o jesenjoj zoni jer ne možete spasiti ni ono što se nalazi trenutno u vašoj bašti. Baštovanstvo je kao igra šaha. Jako je važno da te biljke posejete, da one niknu, da izdrže ovaj toplotni talas i onda kada uđu u jesen sa dobro razvijenim korenom, a razviće ga bez obzira na toplotni talas, te biljke zaista plodonose do prvih mrazova ili, kada je pitanje majski rasadnik, one su spremne da izdrže niske temperature. Ne zaboravite da jesenja zona vodi u zimsku zonu. Cilj je u ovom programu da postavimo zimsku baštu koja će vas hraniti i pod snegom. Ono što je jako važno naglasiti je sledeće. Klijanje semena je usporeno na visokim temperaturama. Dakle, semena na niskim temperaturama mnogo brže klijaju nego na visokim temperaturama. Tako da za neka semena, recimo kada je u pitanju sadnja krompira, to je sadnji materijal, a njemu treba mnogo više vremena da klija i mnogo više vlage nego recimo u rano proleće, zato što su visoke temperature. Kada posejete tikvice, njima je potrebno mnogo više vremena da niknu i tako dalje. Dakle, svako seme duže klija. Nemojte odmah da svoju setvu osudite na propast, već proverite šta je sa semenima, budite strpljivi i sačekajte da biljke niknu ukoliko su semena čitava u gnezdima. Motivaciona biobašta se postavlja u zonama i to je njena prednost. Jednu po jednu zonu postavljamo u celoj bašti. Tako smo imali idealne uslove za rano prolećnu zonu. Kasno prolećna zona je takođe imala jako dobre uslove. Prolećna letnja zona je samo na početku, tamo negde od sredine maja, imala dobre uslove za presadnju, ali kasnije upali smo u toplotni talas. Toplotni talas je počeo krajem maja i trajao je tokom čitavog juna. Zato, recimo, u svojoj bašti nisam uspela da presadim većinu sideratnog cveća. Sideratno cveće tada nije bilo prioritet, morala sam da sačuvam biljke koje su već postojale u bašti. O tome sam i govorila u epizodi kako uspešno da pobedimo sušu u junu. Zapravo, ključ ove epizode jeste da vam na osnovu iskustva koje sam izgradila u ovoj sezoni pokažem kako ćete uspešno obaviti setvu bez obzira na toplotni talas. Jer ja sam i na toplotnom talasu u junu uporno radila setvu i presadnju kako bih na kraju dobila dobre rezultate. Vi vidite da je ova bašta puna biljaka. Da sam uspela da prebacim i sideratno cveće koje je čekalo dugo za presadnju i uspela sam da radim setvu bez obzira na visoke temperature. Zato u ovoj epizodi ću govoriti o setvi semena. Mi imamo ključnu setvu sada, u pitanju je jesenji brzi uzgoj. Zatim o presadnji i o setvi rasadnika. Ja sam recimo juče posejala jedan deo rasadnika i kako uspešno na ovako visokim temperaturama da posejete rasadnik. Ako čekamo da prođe toplotni talas, mi kasnimo za ovaj program.
Prvo ću pričati o setvi semena pa ćete vidjeti i neke rezultate zato što su upravo te kulture posejane na toplotnom talasu. Kao što sam rekla, toplotni talas je trajao toliko dugo da smo imali vrlo malo nekakvih perioda kada smo mogli da sejemo opušteno u ovoj sezoni. Kada radite setvu semena, apsolutno ne smete da ga naklijavate. Ono seme koje je naklijano je u riziku da bude spaljeno zato što su klice jako osetljive na visoke temperature. Dakle, radite direktnu setvu u bašti. Izbegavajte tunele, jer tunele ne možete tako lako da održite. Tuneli su široki, dugački, treba jako mnogo vlage i puno se vlage gubi. Znači, suština je da radite sve u gnezdima kako biste tu površinu mogli lakše da kontrolišete, jer ta površina neće gubiti vlagu tako intenzivno. Zatim, jako je važno da vaša gnezda budu rashlađena pre setve, da ih dobro zalijete hladnom vodom, da radite setvu noću i naredna 3 dana je potrebno ta gnezda zalivati. Ovo govorim zbog vikend baštovana, jer vikend baštovani dolaze recimo petkom, odlaze nedeljom. Vi morate setvu da obavite u petak, da biste mogli te biljke na neki način da održite do nedelje, jer ta semena moraju da imaju vlagu. Vidite, za klijanje potrebna je vlaga i toplota. Oni imaju toplotu, ali nemaju dovoljnu količinu vlage. Ako nema dovoljno količine vlage u gnezdima, vaša semena će biti spaljena. Zato je važno da im se posvetite i onda kada to seme klija, kada nikne, vaše su biljke prilično samoodržive. Meni je uspela setva i presadnja i sada ćete vidjeti šta je sve posejano u junu na toplotnom talasu. Kod setve semena su vam jako važni integralni sistemi zaštite, tako da je bitno da semena koja su osetljiva krijete, a u okviru sistema koji su već postavljeni. Pa ću vas sve podsjetiti da smo u junu sejali mrkvu. To je upravo ova mrkva. Dakle, ona je na toplotnom talasu posejana, održana i evo, ova mrkva već sada lagano dospeva za berbu. Dakle, mi imamo male mrkvice sada koje će do kraja sezone biti moja zimska hrana. Već u julu promenila sam sistem setve, radila sam isključivo setvu u gnezdima i ovo je 10. jula posejana mrkva u gnezdima. Vidite kako je dobro nikla i dobro napreduje. A ova mrkva je posejana 18. jula također u gnezdima. Vidite kako su se semena održala i sada je mrkva samoodrživa. Najveći problem ove sezone su nam priredile boranije, niske i visoke boranije, ali ja želim da vidite ako ih posejete na ovaj način, kao što sam rekla, i postavite u integralne sisteme zaštite, kako možete da očekujete obilnu berbu. Zapravo, sistem setve niskih boranija je isti kao što sam vam rekla. Ove boranije su posejane u junu. Imam jako mnogo boranija u bašti koje su posejane u junu, baš na toplotnom talasu, zato što mi je ova čitava gredica odjednom bila nekako prazna. Mnogo toga nisam stigla da presadim i bilo mi je najlakše da ubacujem boranije i sada sve to dospeva za berbu. Pa ćete sada ukratko da vidite i te rezultate. Pogledajte junska setva koja je sad dospela za berbu. Evo, ovo su parcijalna gnezda koje su ubačena između paprika da nahrane i mene i tlo. Sve ovo na ovim gredicama je upravo junska boranija, dakle setva u junu, kada su ove gredice ostale prazne, imale su jako mnogo materinskih biljaka i kao što vidite uspela sam da ih održim. Zašto vam to govorim? Zato što je bitno poverenje u biljke. Vama se nekada čini da od te setve neće biti ništa, da je jako toplo za setvu boranije. Na vama je samo da održite tu biljku na početku, da je posejete, da ona nikne. Onda je lagano malčirate, naravno morate da je zalivate, ali biljka u jednom trenutku upadne u ugodan period za nju. Recimo, ovo je rasprskavajuća forma za nisku boraniju. Ona se pokazala kao najefikasnijom zato što se tu boranija krije između drugih kultura. Druge kulture njoj obezbeđuju dovoljnu količinu vlage oko lista i oko samog cveta gde ona zaista daje plodove. Ukoliko radite monokulture ili radite boraniju u jednom redu, ta boranija je izložena visokim temperaturama i cvet ne može da se održi. Evo recimo ovo je najmlađa boranija koja je posejana krajem juna i evo već sad dospeva za berbu. Trenutno u bašti ima sigurno 15 kg boranije za berbu.
Bez obzira što je sezona bila zvanično teška za boranije, ja moram da kažem da sam tu sezonu uspela da prevarim upravo integralnim sistemima. Ja sam završila setvu tikvica za jesenju zonu, iako setva ima rok do 15.8. O tome ću govoriti u narednoj epizodi, šta sve možemo da posejemo u avgustu. Ali hoću da vidite ovde setvu koja je obavljena takođe na toplotnom talasu, u pitanju su tikvice. A ja sam posejala 16 novih gnezda tikvica za jesenju zonu. Jako je lepo da imate ogromnu količinu tikvica za pripremu zimnice ili njihova berba će ići do prvog mraza. Šta se dešava kod tikvica? Tikvice morate na isti način da posejete, jer sada radimo setvu tikvice. Dakle, vi ako tikvice ne posejete do 15.8. vi ne možete imati tikvice, jer one neće stići zbog mraza koji nas čeka, zbog magli koje se javljaju u oktobru. One prosto usporavaju, njihovi cvetovi se menjaju u svoju strukturu, tako da tikvice zaista u oktobru već ne mogu da daju nekakav obilan rod. Zato je bitno da ih sada posejete i zato o tome trenutno govorim. Znači, vi morate da rasladite gnezda, da ubacite semena, obavezno po 3 semena, jer vi ovde imate jednu završenu situaciju. Ja sam videla da su nikla po 3 ili po 2 semena, izvukla sam ta semena, iskoristila za malčiranje i samo sam oko jedne sadnice koju sam ostavila navukla seno. Ukoliko to uradite, budite ubeđeni da samo zalivajući ovaj permamodel tikvice dalje bujaju i rastu bez obzira na toplotni talas. Ovo su vam majski krastavci, odnosno krastavci koji su u direktnoj setvi posejani početkom juna, jer tada sam u čitaonici dala instrukcije vezano za setvu krastavaca, da nećemo raditi presadu u okviru majskog rasadnika, nego direktnu setvu. Pogledajte kako se on održao, zaista je izgledalo teško. Kada sam to posejala i kada su te biljke nikle, a ja sam mislila da od toga neće biti ništa, zato što su bile ekstremno visoke temperature. Uporno sam ja to zalivala, jer ključ ove epizode jeste zapravo poverenje koje morate da imate i u sebe i u biljke. Dakle, to je ključno. Jer nekada nam se čini da od toga neće biti ništa. Jako mnogo puta u životu sam pomerila neke svoje granice i onda sam bila zadovoljna zato što su rezultati pokazali da je to imalo smisla. Ja sam na ovom delu pomerila svoje granice u ovoj sezoni. Pogledajte, ova bašta je bujna. Ova bašta ima trenutno oko 200 kg hrane za berbu. Iako sam morala da se u nekim situacijama zaista poigram sa vlastitim poverenjem, ostala sam na jednakom kursu, ostala sam na istom kursu i dobila sam ovakve rezultate. Jer ovo su vam krastavci posejani početkom juna. Pogledajte, ti krastavci su sada dospeli za berbu, jer prethodni krastavci završavaju svoju vegetaciju. Oni su dali svoj maksimum, svaka biljka daje svoj maksimum. Nije me bilo 7 dana, nije bilo berbe na tim lozama i te loze su počele da žute. Ali zato ove biljke koje su početkom juna posejane, sada su počele da plodonose. To je velika sreća, zato što sam pre svega imala poverenja u njih. Evo, možete da pogledate kako počinje berba na ovim lozama. S obzirom da smo još uvek u temi semena, ove tikvice za mene su posejane 10. jula, dakle one uveliko plodonose. Možete da vidite iza mene plodove, ali ono što je ovde najvažnije jeste jesenji brzi uzgoj. Jesenji brzi uzgoj je vrlo osetljiv na visoke temperature, pa sada želim da vidite kako sam ja dobro sakrila spanać i on je uspeo u direktnoj setvi. Rotkvice takođe rastu, salate u gnezdima su porasle, sakrila sam ih u okviru integralnih sistema, ali pre svega je ovde bilo ključno intenzivno zalivanje. Ovo vam je spanać koji je posejan 10. jula. Sada kada sam završila priču o setvi semena, jer baš sve ono što smo sejali po programu kod mene je uspelo, ali ova epizoda ne može da traje sada satima, govorit ću o presadnji. Ključ uspeha jesenje zone, odnosno zimske zone, jeste presadnja majskog rasadnika. Tako da sa tim nemojte da kasnite. Mi ne samo što presađujemo majski rasadnik, mi smo počeli sa presadnjom julskog rasadnika. A pritom mnogi baštovani nisu uspeli ni da poseju julski rasadnik. Tako da ću i o tome da pričam u ovoj epizodi, jer jedan deo julskog rasadnika ja još uvek radim. Što se presadnje tiče, ključ uspeha je sledeći. Jako dobro rashlađena gnezda, nešto dublja, ne 10, nego recimo dubina 15 do 20 cm,
dobro ga napunite mešavinom. Sadnice moraju da budu velike i zrele, znači male sadnice nemaju nikakve šanse na visokim temperaturama i nakon presadnje je jako važno da ih potpuno uvučete u seno. Znači da do samog vrha sadnice stavite seno oko biljke, da ne bi sunce tuklo sadnicu direktno, već opet tu postoji neka refleksija kada je u pitanju seno. Ja sam već presađivala majski rasadnik, ovo je ostatak majskog rasadnika koji čeka da ja nađem vremena i da oslobodim gredice za presadnju. I ono što je ključ uspeha kod presadnje jeste da imate upravo ovakve sadnice. Sadnice moraju da budu potpuno zrele i razvijene. Evo ja ću sada da izvadim jednu sadnicu, da vidite koja sadnica ima šanse, pa ću vam pokazati koja sadnica nema šanse. Recimo, ovakva sadnica apsolutno će preživeti toplotni talas. Znači, bez problema ih presađujte, zalivajte redovno. Ona će razviti koren, neće napredovati, ali cilj je da uđu u septembar, kada će biti opet nekako niže temperature. Pojavit će se one noćne magle, noćna rosa, odnosno jutarnja rosa, i tada je ovim kulturama mnogo lakše da izdrže. Ono što vam neće uspeti kod presadnje jeste presadnja ovako malih salata, tako da ja njih ostavljam i dalje u gnezdima. Ovo je rasadnik, odnosno ovo je direktna setva jesenjeg brzog uzgoja koji je ujedno i rasadnik i tek kasnije ću raditi presadnju. Znači ovako male sadnice nemaju nikakvu šansu na visokim temperaturama. Što se tiče praziluka i cvekle, ovakve sadnice imaju šansu. Jako je bitno da ih dobro ošišate da bi se primile. Znači praziluk ide prilično nisko i mora duboko da se ubaci u seno. Bukvalno treba da viri ovako iznad sena. A što se cvekle tiče, evo ovo se sve skida. To je to. Dakle, ovako je presađujete, dovoljno da ima samo ovo. I na taj način ova biljka neće patiti i duboko je ubacite u seno. Ovdje na jednom mjestu možete da vidite julsku presadnju. Dakle, presadnja je rađena na toplotnom talasu. Još uvek nas je držao onaj junski talas. Početkom jula u pitanju je cvekla, praziluk i blitva iz majskog rasadnika i ovo je poslednji turnus niske boranije. Znači, urađena je direktna setva. Ovdje je bio brzi uzgoj. Ovo je snimljena epizoda, tako da ste mogli da pratite da je na ovoj epizodi, odnosno na ovom modelu zaista bilo sve. To vam je epizoda setva brzog uzgoja u gnezdima, tako da je nakon toga išla kasnije smena kultura. Znači, poslednji turnus niske boranije više neću sejati zato što imam jako puno. Praziluk, cvekla i blitva i ukoliko uradite onako kako sam vam rekla, vaše se biljke sigurno primaju. Znači, biljke presađujete, duboko ih stavljate u seno. Ovo se već primilo i uveliko raste i redovno zalivate. Zalivanje mora da bude prva 3 dana svaki dan. Ovo je rezultat blitve koja je posađena 20. juna, dakle na toplotnom talasu. Zaista je ubačeno je samo korenje i jedan listić te blitve i znala sam da će se blitva primiti jer sam odstranila sve moguće viškove i pogledajte sada, ja sada imam obilnu berbu sa ove gredice. Ovdje možete da vidite kupusarice koje su se primile, ove su kupusarice iz majskog rasadnika, bez obzira na visoke temperature. To je urađeno već u jednoj epizodi. Ovo vam je onaj model sadnja kupusa iza niske boranije, tako da smo pratili prvo postavku modela pa presadnju. Ključ jeste integralni sistem. S jedne strane imamo zid od paradajza, s druge strane zid od paradajza. Čuva se vlaga na ovakvoj gredici, tako da su se biljke lako primile, ali ključ presadnje jeste upravo u dubokoj sadnji. Nadogradila sam čitav ovaj sistem i sve kupusarice su samo virale iznad sena. Stavila sam seno oko njih da ih ne tuče sunce odozgo. Jedino što moram sada da konstatujem da ovde uopšte nije posađen kupus, nego karfiol koliko vidim, ali bit će zanimljivo zato što se model odnosi na kupus za kiseljenje. Kupus za kiseljenje je prebačen na drugu stranu zato što su mi mačke prilično izmešale rasadnike. I poslednja tema jeste tema rasadnika jer mnogo vas nije postavilo rasadnike. Vi po kalendaru i dalje možete da sejete rasadnike. Nalazim se na gredici koja je u kombinovanoj setvi mrkva, praziluk, grašak, rasadnici i ovde je u pitanju brokula koja je presađena. Tako da kad završe rasadnici, brokula će izdominirati na ovom prostoru. Rasadnici su vrlo osetljivi na visoke temperature. Pre svega
vrlo često budu spaljene te biljke i jako je važno kako ćete postupati. Ako sejete rasadnike, možete sejati u žardinjeri, jer ja sam sinoć sejala rasadnike, neka nova semena koja su mi stigla, koje želim u ovoj sezoni da predstavim svima vama. Ja sam sejala sinoć, od 35-12 kultura je posijano. Znači, jako je važno da ova gnezda, ako ih koristite kao rasadnike, dobro nakvasite i radite direktnu setvu, kao što sam objasnila setvu svih semena malo pre. Isključivo zalivate u rasprskavajućem mlazu, znači taj mlaz mora da bude onaj blagi tuš, da ne biste povredili male klice, jer biljke će brzo niknuti i jako je bitno da ih svaki dan zalivate. I ovo je kraj današnje epizode. Cilj epizode jeste da vam pokažem kako i pored vremenskih nepogoda, toplotni talas jeste vremenska nepogoda, možete da radite setvu i presadnju. Evo, trenutno mi snimamo u podneje, jako je visoka temperatura, biljke su pale, ali biljke su vrlo otporne i biljke se na taj način, odnosno ima jako mnogo mehanizama da se bore protiv visokih temperatura. Ukoliko čekamo da prođe toplotni talas, vidno ćemo zakasniti za neke kulture, zato budite uporni, iskoristite ove moje sitne trikove, imat ćete punu baštu hrane kao ja. O svemu ovome ću pisati u nedeljniku. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi jednom nedeljno na vašu email adresu. Ako se niste prijavili, imate link za prijavu u komentaru ispod ove epizode.